Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin dodelio je ključeve za 216 novoizgrađenih stanova za porodice pripadnika službi bezbednosti. Tako im je omogućeno da reše stambeno pitanje i da svoj posao koji predstavlja rizik po njihov život obavljaju mirno i dostojanstveno. Za moju porodicu ovo predstavlja poseban dan zato što posle dužeg perioda imamo sopstveni objekat. Takođe, zahvalio bi se Ministarstvu unutrašnjih poslova što je po povoljnim uslovima omogućilo da uzmemo ovaj stan. Oženjen sam, imam dvoje dece, maloletne dece. Sad smo rešili stambeno pitanje u potpunosti. Od samog starta sam verovao u priču. Kragujevac, evo sad, pošto ste vi naši sugrađani, složit ćete se da je dobio izgled Novog Beograda. Ovako nešto postoji u Novom Beogradu, sad postoji u Kragujevcu. 26 godina živimo privatno. Ovo je za nas više nego bingo, loto i sve ostalo. Hvala puno. Bez moćne vojske, efikasne policije, organizovane bezbednostno-informativne agencije i vladavine prava nema uspešne Srbije, a ovo je način da se svim pripadnicima tih službi zahvalimo, rekao je Aleksandar Vulin, ministar unutrašnjih poslova. Stojimo u ovom naselju gde će ljudi živeti, biti srećni, gde će se rađati. Kad vidite jedan stan, vi ne vidite nekakvu građevinsku konstrukciju, vi vidite nadu. Svaki ovaj stan je nada. Nada da ćemo živeti dugo, uspešno, da ćemo živeti u miru i da će nam se ovde deca rađati. Vlasnicima novoizgrađenih stanova čestitala je i ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević. Hiljade i hiljade kvadrata je izgrađeno za naše građane koji po prvi put mnogi od njih imaju priliku da imaju svoj dom. Mnogi od njih su nažalost bili podstanari dugi niz godina, a sada imaju priliku da dobiju ključ od svog doma. I ja kao resorni ministar sam izuzetno srećna, zadovoljna i ponosna što ću ovim zgradama imati priliku i da žive i borci, ratni vojni invalidi i njihove porodice. U izgradnju stanova u Srbiji za pripadnike snaga bezbednosti investirano je 266 miliona evra, a radove izvode isključivo domaće firme. Ambicija da se izgradi 7000 stanova za pripadnike službe bezbednosti i da narednih godina nijedan pripadnik bezbednostnog sistema Republike Srbije ne bude bez nerešenog stambenog pitanja. Mi danas uručujemo 216 ključeva stanova koje smo izgradili ovde. U februaru ćemo završiti još 756 stanova i to je samo deo stanova koje mi gradimo na teritoriji cele Republike Srbije po inicijativi predsednika Vučića. Mi trenutno gradimo u Nišu, Sremskoj Mitrovici, Kragujevcu, Kraljevu, Beogradu. Naša ambicija je da izgradimo 7000 stanova i da narednih godina nijedan pripadnik koji radi u bezbednostnom sistemu Republike Srbije nema nerešeno stambeno pitanje. Gradonačelnik Kragujevca Nikola Dašić je podsetio da je reč o ljudima koji decenijama odano rade svoj posao rizikujući živote, a koji decenijama nisu mogli da reše stambeno pitanje. Moram da kažem da je ovo samo jedan u nizu projekata koji grad Kragujevac inače čeka u ovom mandatu. Mi imamo preko milijardu planiranih ili investicija u toku. To počinje sa onim najvećim projektima kao što su Severna obilaznica, brza saobraćajnica ka Čačku, ali i sa zamenom infrastrukture koja je jednostavno decenijama unazad propadala i vodila ka tome da danas mnogi ljudi ne mogu normalno da žive u svojim kućama, u svojim zgradama, jer kad padne prva kiša napravi štetu u dvorištu, poplavi podrum. Ali mi smo danas, samo da podsetim, država koja može da brine o svojim građanima. U naselju Denino Brdo gradi se ukupno 976 stanova u 9 stambenih jedinica, dok se u još 6 gradova u Srbiji gradi još oko 6000 stanova.